Šta je cilj našeg puta? Ajde. Da stignemo. Ajde. Da stignemo do cilja. Kažeš ti? Bezbedno da stignemo od jedne do druge tačke. Dobro, a još. Ajde, šta je cilj našeg puta? Ne možete zapamtite. Da bezbedno naučimo današnju lekciju. Kaži ti? Da nađemo cilj. Da na kraju puta nađemo cilj. A šta su putokazi? Kaži. Sredstva koja nam pomažu da stignemo do cilja. Pa jeste, ali u konkretnom slučaju šta je današnji putokaz? Pa kako zove ta lekcija? Trup avion, dobro, ajmo. Sad, ko čita? Ajde, zvoj. Trup aviona. Trup je centralni organ aviona i služi za smještaj posade. Šta je posad? Šta je posad? Izvoli. To su ljudi koji rade u tom avionu. A koji su to ljudi? Izvinjam se. Pilot, kopilot, stewardese. Tako je, tako je. Znači to su ti i kakva ta posada mora da bude, to je u konkretnom slučaju pilot. Izvoli. Mora da bude obučen za upravljanje. Tako je, šta još? Izvoli. Stručan. Tako je, stručan. Škola. Školovan. Zdrav. Zdrav, prav. Ajmo dalje. Šta još? Odmoran. Šta još? Šta ovdje vidi? Izvoli. Smiren. Smiren. Šta ovdje vidi? Šta ovaj pilot radi? Ajde, izvoli. Treba da bude fizički spreman ako mu, na primjer, otkaže motor da skoči s motora. Kad se je prestao, otkazao mu motor i šta će jadan, šta radi, kaže da ga popravi ako može u letru, tako? A da li je to moguće, sad je drugo. Dobro. Osim pilota, šta čini još posebno? Kakve stewardese moraju da vode? Isto obučeni. Tako je. Zdrave. Kakve još? Ljubazne. Nasmejani. To, osmih broj 10. Pa zašto nasmejane? Izvoli. Pa ako pada avion. Oni dalje treba se ispraviti kako se uspaviti ili napraviti. Tako je, tako je. To ja zovem pogled u ogledalo, tako ne samo uopšte, nego u životu, ja to zovem ogledalo. Ako si ti nasmejan, šta ćeš da vidiš? Nasmejan. Ako si ti nešto ljut i ovo, šta će drugi da ti, to jest ti da vidiš? Ljut. Zato ja to uvijek volim. Kao što vidite, stewardese moraju da budu sve to što ste rekli. Da. Sad, zašto još za smeštaj? Sad, kakvi putnici su i šta su putnici? Ajde. Ljudi koji se prevoze od početka, mislim od tog našeg početnog do cilja. Tako je. Otkože. Putnici su ljudi koji koriste to neko sredstvo za prevoz, ali nisu zaposleni. Putnici. Šta je ovo? To je ovo. Pa to je neko nešto meni podvalio ovdje ovo. Ali dobro, uvijek kako ćemo da vas učimo? Ako nešto ovako urade, vi mora da se snađete. Vi šta ćemo sada pričamo? Izvoli. Voze kao avion da skrinu. Tako je, a šta vidiš sa putnicima? Jer ih malo previše. Malo, to je kao naš GSB, jel tako? Znači, ali svi su obezbeđeni, znači imaju mesta. Izvoli. Bezbeđeni ne znači i bezbeđeni. Tako je, odlično. Izvoli. Imam mesta dok ne idu ili jaka. Pa i to je to važno. Dobro, ajmo dalje. Ovdje, kao što vidite, šta je važno s ovim putnikom? Kaži. Malo je gužva. Dobro, meni se čini da ovaj nema kartu i da se proši ovdje.
šta oni dole čekaju? Neko da se oslobodi nešto da više. Znači, dobar je prevoz i to. Kao što vidite, znači putnici, evo ova slika, svaki putnik ima svoju kartu i po broju sedišta ima na koje ulazi, mjesto na koje ulazi, jer ako je tamo neko 20 neko sedište, onda će pri repu da ulazi. A prvo, drugo, onda će napred. Tako da je sve to tako je napravljeno i imate celu studiju kako ukrcati putnike, jer svaki minut brže ukrcavanja putnika ušteda na godišnjem nivou aviokompanije su ogromne. Ogromne pare, to je nevjerovatno. I onda oni proučavaju da li prvo žene sa decom, da li ovo, da li ono, i gde koji prvi seda i to. Imaju celu studiju, ali to je pa da ćete ovi iz sistema više da vam pričaju profesori. Kao što vidite, tu sad spajamo posadu i putnike, stewardese, znači moraju lepo da obslužuju putnike, da oni imaju komfort i nekako bezbedno da se... Sad ovde imate poslovne ljude i sad prave se sve više i više sedišta i cele te kabine putničke da omoguće da osim što sede, da mogu da se razlače da bi mogli da prespavaju ako je duži put. Imate čak i posebne kabine, znate možda koliko se plaćaju te kabine? Nešto sitnica, desetine hiljada evra, 20-30 hiljada evra za jednu kartu za to. Sitnica. Ali vidite, omogućavaju i internet i sve moguće da se osjećaju bezbedno. E sad, šta još u trup stavljamo? Teret. Šta je teret? Izvoli. To je prtljak koji... Tako je, prtljak. Jeste. To je, eto ga ponovno. Kao što vidimo, kakav teret mora da bude. Kaže. Postoje posebno ograničena količina tereta koji mi možemo da... Tako je. Jer ova vidimo da su nešto popustile gume. Izvoli. Samo bolje granice dručaju. Da, to. Znači, kao što vidite, ali šta još mora da vidite, šta vidite na ovoj slici? Izvoli. Tako je, znači sve dobro upakovan. Osigurano, tako je. Da imate to. Jeste pitali nešto? Dobro. Šta ovdje vidimo? Izvoli. Mešaju na prvog i drugog. Tako je, da, to je osnovna stvar. Kao što vidite, svaki putnik ima svoj prtljak ovdje. I tačno zna koji je prtljak tu. I vrlo važno je ovdje još nešto da primetite, jer ako ide na veću visinu, šta svaki avion mora da ima, posjeduje. Šta imaju putnici? Maske, tako i ovdje, znači moraju da budu obezbedeni sa maskama. Dobro. A ovdje mi sve virusovi. A šta ovdje vidimo i šta primećujemo? Ako dva prevozna sredstva se sretnu, šta mora da se obezbedi? Izvoli. Tako je, da se ne sudare, znači moraju da budu efikasne, da se mimo iđu. Ova je prava stvar. Ovdje, kao što vidite, imate tačno vreme ukrcavanja prtljaga i tačno položaj gde se stavlja zbog centraže i kolika je težina prtljaga, što je vaš drug rekao. I ove neke kompanije, one jeftine, imaju one jeftine karte. Ali možeš da uneseš samo ručni prtljak. Ali oni imaju tačno dimenzije koliki je taj ručni prtljak i imaju onaj kalup i vi kad stavite svoj ručni prtljak u taj kalup, to je dobro, znači može da unesete. Ako vam prelazi, ne može da stane. To vam niko ne pomože, nego ako hoćeš da uneseš to, plaćaš 50-100 evra još za taj prtljak ručni.
Tako da tu pazite, jer različite kompanije imaju različite dimenzije tog ručnog prskanja. I šta vam dozvoljava i šta vam ne dozvoljava. Isto tako se to sve preračunava i vreme ukrcavanja svega, to mora da se sve tačno odredi. I imamo uređaj instalacije i ko će ovo postaviti da pročita? Ajde, izvolite. Uređaj instalacija. Za trup se vezuju uzgonske površine, stajni trap, kupano svačine, razžanje i sl. Znači, ovde je prvo, osnovno je za smeštaj svega ovoga, a rekli smo ovo drugo, sad je sekundarni, vezujemo ove sve površine, ako treba stajni cap, pogonska grupa, nosač naoružanja i tako. Eto, opet virus. Dobro.